Gospodin Ćirić, evo nas ponovo u sali Doma kulture. Stigla je oprema 3D, dakle počeli smo da tako kažem, posle svih onih muka i peripetija koje ste imali i vi lično i Dom kulture, počeli su da tako kažem poslovi da malo odmeću. Pa dobro, vreme je bilo posle godinu i po dana da krenemo napokon sa nečim konkretnim. Jeste, oprema je stigla, počeli smo da postavljamo opremu, trebalo bi u narednih par dana da se sve to završi, pošto pa trenutno imamo problema nešto sa cugovima, ne mogu da podignu težinu ovog videobima, odnosno bioskopskog platna koje je preko 200 kila, taj cug nosi 200 kila, tako da moramo nešto da prepravimo da bi mogli da završe to, ali u svakom slučaju taj deo projekta koji je vezan za 3D bioskop i za osvetljenje, znači bit će završen u roku na vreme, tako da nam ostaje samo sad onaj drugi deo ili ti onaj prvi deo sa kojim smo i počeli, građevinski radovi koji će biti završeni u narednih 90 dana, završen je još jedan tender. Međutim, sad imamo problema oko ove podkonstrukcije koja će morati da se skine, pošto ne odgovara onome što traže proizvođači da bi se namestile te fiber cementne ploče, i to nam je trenutno najveći problem kada je sređivanje sale u pitanju, ali kažem, verujem da će mnogo pre roka od tih 90 dana da se završi, ali da ne obećavam više, pošto smo zaista verovali da će to biti odavno završeno, a jednostavno sve se iskomplikovalo. Ali u svakom slučaju nadam se da ćemo naredne godine imati renoviranu salu sa novim 3D bioskopom. Dobro, ajmo da vas vratim na 3D bioskop, da se podsjetimo za rezultate tendera, šta je sve od opreme stiglo, kako će to izgledati, koliko je iznos? Pa, naravno, radi se sve o IPA projektu, prekogranične saradnje Pirot Čupren, vrednost celokupnog projekta je nekih 200.000 evra, što se tog bioskopskog dela tiče, to je oko 60 i nešto hiljada evra je vrednost, odnosno, izvinite, 110.000 evra je vrednost projekta, samo projektor košta nekih 60.000 evra, to je neki 3D 4K projektor, znači ono nešto najnovije što je vezano za bioskop, tako da zaista ugođaj u bioskopu bi trebalo da bude onakav kakav očekujemo i kakav očekuju naši sugrađani, zaista da bude nešto fascinantno i prelepo. Uradit ćemo deo i osvetljenja ovde u sali, stavljaju se novi zvučnici, novo platno, tako da kažem, znači celokupni ugođaj bi trebalo da bude zaista na visokom nivou. Ovaj drugi projekat? Drugi projekat, mislite na... Ovo što ste rekli da ste počeli da radite. Za građevinski deo. Pa kažem, znači, pre neki dan je završen tender, imali smo jednog ponuđača, sa njim smo već razgovarali, već je krenuo u proceduru naveštanja sedišta, tako da bismo trebali sedišta za neki 15-20 dana, znači sva sedišta da se nameste. I kažem, ostaje taj deo kad su fiber cementne ploče u pitanju, one treba da stignu iz Finske, vidjet ćemo koji je rok da se to uradi, a mi ćemo umeđu vremenu promeniti ovu podkonstrukciju, staviti novu koja odgovara tim pločama, i kažem, verujem da ćemo vrlo, vrlo brzo dobiti novu salu. Sinoć ste imali koncert, sada se koristi velika sala, ja više ne zovem to salom Kluba Vojske, ja to zovem velikom salom Doma kulture, ako se ne ljutite, ja se nadam da je to sada tako i da je definitivno tako i da ćemo, da tako kažem, kada ona bude sređena, uživati i imati dve predivne sale. Pa, nažalost, još uvijek nije sala Doma kulture, zaista očekujemo da Skupština opštine donese takvu odluku, da nam se da sala na korišćenje, i u toj sali znate da ima mnogo toga da se uradi. Mi smo još pre dve godine razgovarali sa tadašnjim JUP-om, ja mislim pre dve godine kad smo razgovarali, da se uradi projekat sređivanja sale, jer tamo zaista mnogo toga treba da se promeni, od osvetljenja, sedišta, bine, krov prokišnjava i u sali, i u svakom slučaju kad se sve to završi, zaista će biti lepo biti, da kažem, i Dom kulture uopšte i u samom Pirotu, gde imamo dve prelepe sale i gde ćemo moći da radimo sve ono što smo planirali i sve ono što će biti interesantno našim sugrađanima. Ulazimo u finiš godine, sinoć je bio predivan koncert, šta do kraja godine i naravno da kažemo kako u novogodišnje noći? Pa do nove godine mi ćemo imati još dva koncerta, 17. smo planirali naše školice, škola gitare, škola plesa, aerobika, da imaju koncert, znači 17. decembra, 18. decembra će folklorni deo da se predstavi od onih najmlađih do veterana, tako da će biti to dva koncerta koje ćemo uraditi do kraja godine, tradicionalni novogodišnji koncerti, i naravno doček nove godine, trenutno je u toku tender za
za pevača koji će pevati na dočeku nove godine, tako da još uvek ne bi govorio o tome, ali nezvanično, koliko sam shvatio, ljudi znaju o kome se radi, ali da sačekamo petak, kad je zadnji dan rok, kad ističe tender, pa ćemo videti.